Lijepi vam pozdrav ekipa, ja sam Marina, menadžerica Gordana i Dražena, Eko Para. Evo zbog okolnosti i rasporeda moje vožnje, pošto sam izvan Zagreba i pošto kašljem malo i šmrcam, bilo bi neodgovorno od mene da širim virozu, stoga ne mogu prisustvovati slavlju, ali nadam se da će biti prilike na sljedećem rođendanu. Želim puno dobrih noviteta Ekoparu, lijepo se provedite, nadam se da ćemo imati prilike svi se upoznati koji će biti tamo prisutni i lijepi vam provod. Okej. Rođeni. Eto, dragi moji uzvanici, gošće, Tu koji ste s frajeru. nama i koji ste nas gledate. Da. Dobrodošli na drugi rođendan kanala. Bumo se malo osvrnuli u prethodnu godinu. Bilo je uspona i padova sa bivšom partnericom kanala. Eto, trebala nam je još jedna partnerica doći koja je treća po redu u našem kanalu. Upravo je možda bio i video. A šta ćemo, tako je kako je. Nova je upala. Sve pod eko par. Šta drugo da vam. Tu se nema više kaj pričati. To je, eto. Kanal ide svojim tokom, drugi rođendan je tu. Što drugo da vam Da, ja verim? sam nešto. Dalje, napredujemo, kanal dalje napreduje. Eto, bio je prilog kod nas doma, on nas je malo podigo. Ne znam, Da, vidjeli jesam. smo. E. Lijepo, lijepo, Je. čestitam. Eto. Malo po malo rastemo, a sad ćemo vidjeti kud ćemo odgurati. Onako, kako bude. E. Da. Ko zna, možda za 2 godine počnemo i zarađivati. Čuj sad, šta da... Fige držimo. Fige držimo, a šta da drugo kažemo, eto, nalazimo se Gordana... Restoranu Oaza, Joyful Place, dvorana je place, a iza nas, ispred nas je zapravo dio restorana koji se zove Joyful Kitchen. Evo, imat ćemo od hrane, imat ćemo prirodnu hranu, kao što i kaže naš ekopar, tako da i prirodna hrana i sokovi, nema alkohola, nema ništa, sve je prirodno. Nažalost, ako hoćete kavu, možete kavu dobiti. To je najviši stadij ovog lokala. Možemo, ajmo, sve E, dobro, sve tako dobro. I da... bolje da nema alkohola, da budemo pijani. E, tako Ja da... sam uvijek za prirodnu. Pa je. Najprije Ja. prirodnu hranu i sokove, Da, da. kaj se... Evo, kao što ste mnogi vidjeli, što se tiče kanala, bit će dosta vlogova, bit će dosta povijesnih stvari, bit će duhovnih stvari, između ostalog, pa sad, kome se šta sviđa, nek to prati. Ja nastojaću da bude, ono, da bude mješanac, ali opet konkretne teme da se rade. Da, šta drugo da vam kažem? Šta je ovo, stala muzika, stalo video, šta je ovo, sve redom stalo. Gordana, ti nastavi, ja idem ovo porišavati. Ne. To su joj duhovni, znači o crkvi, o tako. A tako? Zezam malo, Ja da. sam mislim da ćemo prizirati duhovno. Ne, ne Pa dolazi možda se uopće. ono okupili, trebamo sjesti u neki krug. Eto, na našem videu toga nema. Na našem kanalu. Ima samo o crkvi. Biće o različitim blagdanima, spomendanima i evo. Sad za Uskrs će biti isto nešto. Da, bit će o velikom tjednu, o velikom, znači, cijelom tom dijelu od, znači, od velikog... Znači, o Pepelnici će nešto biti na početku, a onda će biti i o veliki četvrtak, veliki petak i velika subota. I na sam Uskrs bit će ovoga... Polako napravljeno o tome. Evo sad nam
i obraćenje Svetog Pavla predstoji, pa će i o tom biti jedan video mali, kratki. 25.1. Vama i tebi, Gordani, zajedničko, kako ti udjelite. Ali niste trebali, ja sam odmah rekao da ne treba, da je to više. Da se dođe na besru. Čuj, ne, to smo mi, mi smo rekli. Dobro. Mi smo bili rekli da je to više. Čuj, ja sam rekao samo više ovako radi, da se okupimo. Draga ste mi meni, ti si mi najviše draga, jesmo se dugo znamo, ali ona mi su draga kao... Ha, čuj, svi smo mi dragi na neki način. Ali sad sam morala, znaš. Morala sam malo. Ma sve pet, sve što ima. Tako da... Odi si jakno tamo stavi, evo, sad ćemo si dodat piće i to sve. Šta reći, Ha? Kome? Ne, nije. Ne, ja sam išao sa onom muzikom, sve mora biti na ekobazi, priroda i to, znaš. To ti je ono, muzika za opuštanje. Tako, muzika. Da, znaš. Nisam htio ništa tehno, niti ništa ono. Znaš, ako je restoran eko, onda moraš... Da, možeš ti nabrogoditi. Da. A kažem, eto, meni je žao da uopće nije bila ta naša treća članica. I to je ono... Bar mama javila da vidiš što je. Hajde se dragi. Budete onda skupak na slavu. A gle, ne znam. Gle, ne znam. Pa gle, ne znam. Čini se zadnji čas javila. Da, ono, zadnji čas se javila. Kaži, to je taj čisto, kad mi smo palo osnovno. A ne smo pa ne. Da, ne. Tako da, sve kaj je. Ispalo je tako, ispalo, a Bože mi. I mi je ipak poprovjerica. Ali probijem. I još kaj se događa s njom. Da. Jer mi je to malo čudno, stvarno. Jer su iz... Ona je tu najbliža od svih nas. Ja sam sve sve tamo. Ona je dobračana, ona je vrlo milka. Ona je tu kod Petroga, tako? Ona je najbliža od svih nas. Pa da. Ja sam sve sve tamo tu. Je. Znači ja sam sad i pol. I na vrijeme smo došli. Da, na vrijeme dođemo. A gle, to ti se zove odgovornost. Kaj da ti je drugo sad kažu. To je... Ne mreš ti nekoga... Nije, jel da? Ne, tamo je strano, nisam se zabili, pa kje ušli, ali... Naravno, imaju torta, tako da ne, mislite da nema torta. Ovo je super, super. Evo, metnite na stol, samo pazite na stol, stol se inače vozi, pazite na njega jer... I da, to sam vam zaboravio reći. Ovaj restoran... Jedan jako i dobar gospodin drži, kad smo mi došli dogovarati kad smo došli dogovarati ovaj salu, stvarno nam je radi uspustiti. Čekaj, jel gori? Onako kuda da neko voća? Neko banan. Da, banan. Pudin. Kuda pudin? Da. Pudin. A fina je, nije sad vremena. Tako da ono... Nije, ja da vam je to zvuk. Evo da. A ovo je majoneza, nije ovo je bila. Evo vam... Ja ću raditi ovo sve. U to majoneza je... Kažem, ovaj gospodin koji nam je pomagao oko sale i koji nam je
omogućio sve te stvari. Da, sigurno. Ovo je jako fino. Da se nađemo na njemu daj. Ajmo. Bija kao hrana, da, danas smo u tom, hoćete vi kao ljudi? Ja bih samo ovako sa mlijekom, da je slada malo. Ljudi, hoćete vi, a kako ste to meni stavili, to mislim, tamo me, aha, onda su ovo... Pa, možeš li ti uzeti? Pa, ja mogu uzeti tamo. Može li tu uzeti? A čekaj, kaj je to sve isto? Ne, to su ti, ja mislim da je ovo je, ovo što je udjela sve, a tamo što ja mislim, ono kad su tebi govorili da je, pola od svakoga, da. To sam vam nazvišao ti. Aha. Da. Imam neko. Nikoš nije pobozele. Niko se nam sudi. Evo, ja sam probala ovaj. I? Dobar je. Kečap mi je isto odlično. To je kečap. Prost drugači. Nego onaj. Nije, to ti je ajmo. To ti je ajmo. Je neko ljubo. Neki ima. Ali ko kečap je. Samo bolje. Da. Nadam se da vam se odabire restorana sviđa jer... Ne, ja. Ja sam eto došao do toga... Kad smo mi, Ja sam imam svoj na internetu, imam na radu. A nema što imam na internetu? Imam, ali ne radi. Nije, to je postoje. Čuj, probaj se spojiti, ali mislim da ti je... Ima uđa markice, vidiš. Ima dobar ukus, imaš dobar ukus zabiranja. Ko? Ti, koji god ti zabira. Zašto? O, jako fino. Jel je? Znaš, izabrati restoran. To hujelo, nikad smo se zajedno. Aha. Ovo je jako fino. Dobrovaljali. Malo poslušali gospodinovog savjeta. Da, što ono? Neću toliko sviče. Eto, malo ću vam probati ovo na internet, nego da je zezo, ću vam ovo pustiti ovaj video. Ja mislim da mi ne bude hladno.
I Petra, tak ti se čini ovo sve. Ko? Ja, Fera. Super. A? Super. Ti isto piješ kavu? Možeš kavu? Ne. Ja ono, nisam neki da moram popit kavu. Mogu je popit, mogu ne popit. Zanimljivo. Da. Dobro, ja isto. Ну, то моя не Да. Ты каждый ногу макарон уже не сечешь? Там же овога пича на рачуну. Ja pričam o računu. Ovo je zelen jog sa mentom. Sa mentom? Da. Zanimljivo, ja. Zanimljivo, ja. Kaj je sa mentom? Sok. Moja baka prije svako jutro pila čaj od mene. Svako jutro. Ne bi rekao, ali Bože moj, nikad ne znaš. Joj, da. Da. Nema pijen, stvarno. To je neka zdrava pijen.
Zdravo! Eko piva, eko piva. Ne, ne postoji. Ne postoji, žalost. Vedi da seliš. A, mikrofone. Da se čujemo bolje, a? Čuj, moja draga je sad sve naslijedila. Kaj je? A kaj je to? Mikrofoni, stativ. A kaj si naslijedio? Ti sam kompjuter imaš. Andraž. Kaj sam ja naslijedio? Da. Pa prije svega zgodnu curu, da. Pametnu, šarmantnu, vidi je. Stalno smo skupa, nema da. Tu. Tvoj to, tvoji ga su već prihvatili? Pa jesu. Jesu, super. To je najbitnije. Jesi bila kod njegove, kod mama? Da, jesam. Jesam. I mene je njegova mama prihvatila. A gdje radiš? Ja sam ti za jednu udrugu zapravo radim. Institut za gospodarstvo. Koliko kave? I, no, i meni može kava. Vas je 3, 4, 5. Sam je kao, vidiš kao? Ne, meni neće. Ja ne. A kaj ćeš ti onda? O, evo imam suku. Pa baš mi imam. Rada mi je za kavu. Rada ti za kavu. Ja pijem kavu da čit se probudim. Ja kad se vidim, ja idem po kolu. Pa dobro, to sad nije jutro. Jutro, ali... Nije jutro, nije ni popodne. A je. Ne bi vidjeti se sanjim, šta će vam nama preporučiti. Ne, su banane, ali mi to vam da. Banane, ok. Ne bi vidjeti se sanjim, šta će mi preporučiti od kava, ali... Sola je fina kava. Hoćete se ljutiti ako bude turska sa mlijekom? Turska sa mlijekom. Ne. Ja bih malo stvari. Mislim, ako je šećer... Ali šećer. Dobro. E, moraš šećera godina. Dobro. Ti si na trenu promenio, mi šećer. A jesam, ali to... Fina je to, meni na trenu. Da. Zdravi je neki utjeh. Da. Podobar mi se, zdravo, ne zdravo. Ja sam napojala, sam danas pojela hamburg, još ovo sam pojela. Pa s kim si jela? To sam vam jela do ručaka. Aha. I konferit, znači... Ja sam napojala. Ja sam da bo negdje dolađe. Evo stiže. Hvala, super. Pa znaš da moram biti efikasni. Da. Istina. E, bila sam tako kafe mačke. Da, vidio sam slike. I se sviđaju. 14 mačaka. I ulične su to mačke, to nisu mačke koje su oni baš... Da, znam da su ulične. To su bile, znači to je šefica uzela mačke iz ulice. Da, znam. Baš su lijepe mačke, ima jedna bijela, kaj se zove... Pa čekaj, je. Kaj jeste vi ovaj... Ja, kolegica su tam bile. Da, to ti... E, ti si meni krivo put dao. Kaj? Ti si meni jako krivi put dao. Zašto? Zato što smo mi na Vjordakovcu sišli kod Zagrebačke banke. Ja sam te rekao na Mašićevoj, na Mašićevoj ili na Jordanovcu. Ja sam ti na to slušao, slušaj, ja Jordanovcu sam ti sišla, išla sam ravno, onda sam desno i opet ravno pa desno. I vidimo da mogli smo doći kroz Mašićevu. I da smo išli doći na tramvaj, išli smo kroz Mašićevu i tamo na tramvaj. Bilo da ne više Mašićeva nego Jordanovac. Ja sam te pitao na kojoj si strani.
išao sam s Novog Zagreba prema Dubcu. I on spravo, ti si lijepo, možeš ići na Jordanicu. U Zagrebačke banke, tako. I mi čekali, tako mi pitali ljude i rekao, odite rano pa desno. I onda idete rano pa desno. Pušla na ulica se je. I tu kaže, tu vam je ona malo kafić. Mi smo krupno kvala skoro. Dobro, ništa. Pa ništa, samo ti kažem. Malo sam se prošetala i dobro. Da. Samo ti nije bilo taj dan tako jako hladno. Ne, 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 više mi smo išli, majka ti. Kada se je padao, znam kada sam. A to je dan, onaj dan, cijel dan kada je padao snijeg, znam. Ima tamo dosta ovako mlađih ljudi. Ima, ima, oni dolaze ovako sa ovako. Da, malo su mlađe ljudi, pa imaš one igrice svakakve, monopoli ili šta. Ne, ma, sada su mlađe. Ne, možeš pitat konobara i onda ti on igrice daje i svašta ima, to društvene igre. Aha. Znaš da imaš i javnicu društvenih igara u Zagrebu? Ja ne znam, nisam se... Imaš samo blizu glavnog polo... ovoga... da, glavnog polo... Ima. Kako su ove dvije mačke potukle? Igraonica društvenih igara. Plata i pisa. Ja, sjećam se kako su se ono... A bilo je jedan, onaj bijeli mačak veliki, on se zove... Čudan se zove. Jučer mi je dragala takva mamalica. Ne znam da se zove i svi dobrovala sam. Platiš 10 kuna i igre. Ne im tamo. Ja, igara nema kakvih nema, znači hrpa, sve igramo i posložene ovdje. Od ne znam, monopolija, čovječe, ne ljuti se, šta ti god može pas napuniti. Koja god društva ne igra postoji, oni da oni imaju. Čuj, frende, ali to ti je smiješno, ono, po stare dane ići igra, u društvene igra, hvala po grada ići po tim igra ovom sam. Ko neko djete. Pa kad imaš društvo, pa znaš ti da tamo dolaze ljudi od 50 godina. Usu, Bože. Dolaze ljudi od 50 godina, onda, ti, ekipa, ja, njih, šta je znam, onda kad budemo imali 50 godina, normalno. 5-6 igra, dođu ti od mladih ljudi do srednjih godina. Ljudi, dođu, skupi se društvo, njih skupi se, 5-6 igre, neko igre. Da. Možda nisam očekio ovo napravljeno, možda bi ja mogla, ovo je batata. Na toplom su, zabavljaju se. Škale se koji tako, škale i batata su. Mogla bi ja kupit batata, da ne idete da klare, ispeći te dole. Skupaj to sve. Ovo je spati se odlično. Menta. Kaj dražem? Odješ, ovdje ko nemaš bananu unutra. No, mislim, nalanča i šta je ovdje bilo, ne znam. To mi je preporučio naš dragi prijatelj. Mogu ti reći da je dobro što? Nije. Da, bio je. Ko da je onaj? To je jedan. Osjeća na koliko su pudinga, tu vanilu ima sigurno. Tu vanilu ima sigurno. Manje. Tako mi ljudi moji. Da, ja sam jedini u Zagrebu taj bio. Ima jedna dvije lokacije. I taj još ne znam, sam vidim na vizitke piše. Ima vizitke. Tako da niste zapadali da torta je stigla. Jako lijepa torta. Ja, hvala ti da svima. Gdje smo zadnji čak naručili? Jučer. Znaš koje mi smo, cirkus. Ona je radila, njeno zadnje. Torta. Ja to prvo razmišljam, buket, torta ili baloni. Ok, pa imamo baloni. Kaj je baloni, ko će to nas doma? Ona. Teče za taksi, ma kakve, ništa. Pa je ovako dobro budu. A nije. E onda znaš, to s njim tamo onda rekao ništa, budemo mi uzeli tortu i onda došli smo u Vinceka. Joj, ovo, joj, vi te došli. Uzbazio ti se. Pa ne, neću, neću, dobro. Ja, to mi ne rado. Dobro, jedan Vinceko. Ništa, onda rekao, kaj hoće to, ono. Kaj trebam napisat? Eko, pa. Gordana i Dražana u ovom, ono je rekao mi. Bit će. To smo uspjeli od jučer do danas napraviti. Bit će torta. Ali prije su svi ukrasili. Bit će torta sa fontanom.
Nadam se da neće mi ništa paliti. Ne, već, tako bi se bilo možda palio. Ali sam plafon ugođaj stvara, da je kod vidjeta na nebu. Da, ne radim. Da, ali kad bi... Najde, da. I tako. Daj malo pričati, to nemoj ti spava. Tiho ne spava. Uživam ovo ovome. U hrani. Samo u hrani je ova malo što. Da bi to sve lijepo. Učila je meso. Ja to nisam dobila. Ne, nisam da nije da nisam nekako površila. Nisam žao sa pačicama. Mislim da tu nema mjesta. Da. Da. Kako ovo? Mislim da nije, da je nekako nešto je, ali mislim da nije. Kako je ovdje? Bez voda po mjestu. Da, mislim da nije. Pa da nije rak, žaba, ono, rak. Ljubija. Rak. No i daj moj građani. Vidiš šta ima ona. Ona je jadnica ono. Šta? Ovo se ti ja na drugu proslavu rođe dana. Kako? Ova je na ova predvijekom da 30 godina rođe dana. Ko? Ova je na... Natoša, ne znaš što mi. Jedna predvijeca ide na... Ima rođena pa me pozvao kod sebe. Tako da sam spremna za drugi rođe dana. A tam bi bilo alkohola i tako. Ti proslavljena, proslavljena. Kako je? Ne volim ničem proslavljena, proslavljena. Kaj vino to bilo? Ja mislim da je meso. Neko, u meso. Ja ne znam što je. Bijele. No. No, to bude i kava. Sad bi trebalo biti gotovo. Da li imaju sa mlijekom ili će nam dati crnu? Pa ja mislim da će donijeti... Ja mislim da će donijeti mlijeko da svako sebi sipa. Pa da, i šećer isto. Ne, neće. I šećer i svašta nešto. Kako tebe tvoji doma dobivaju kad ti je mobitel prazan? Nikako. Kako da mi dobivaju? Pa ne mogu, već pet puta dobiti. Sve se zna kad sam, ja nisam, šta sam. Sve se zna. Ja sam njegu mamu bila upoznala. A tatu? Tatu nisam. Gdje se nema ženika? Zato što ono, on nikud ne izlazi na posao, s posla doma i tako. Če, vrake se vi dvoje na ženike? Na dvoje. Lepo, mi se doma. Ne se želimo što ni skupa. Može, dragi, dražen. A da se nije ženiš od Gordana, pa si je vrijeme, mislim, Gordana idu, mislim. Vi ste bar u vezi, mi nisu. Pa evo ja ti vas tu sredio, bez sredio. Ne, ništa mi vas sredio, ništa. Ova, Tanja mi tak i tak traži... Draži me zgodnoga s pločicama. Pa evo oni... Je, gdje su ti pločice? Daj, skidaj. Skidaj jakni, majicu. Ne, nemoj skidat ništa. Ja sam zgodan sam nema pločica. Onda ništa od toga. Biće za koji mjesec idemo u teretanu? O, vidiš još jedan teretanu. Biće za koji? Teretanu da vamo. Još ti. Biće. Lazi. Evo će. Znači onda ti... Lazi. Znači onda mogu računat na tebe. Ne znam baš. Šta će nije teretana, pa daj pogledaj kaj je mršao. Ne, njemu treba teretana. On ide u teretanu. Dva put jedna. Mršava, kaj se sve pozdjela po... Da vidim. Za Novu godinu i za Božić. Kaj ste vi jeli kod Ivane za Novu godinu? Pa nisam imam rekla ništa. Jela sam sve i svašta. Što je malo sve pojela. Kaj ste pijeli? Nismo pijeli onaj... Malo bu? Ne. Nismo ti šampanjac, neki... Kuhano vidno smo pijeli. Sobina je malo, ne znam, malo zemljela. I... Čudraći će me biti. Onda neki, da tada nije ovdje, kako je bijelo vino i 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 kako je b
je komputavljeno, tam se podijeva. To je čovjek, ne, to je čovjek, nema. Čekaj, i one šljivovice, i još nešto, i likera čokolade su imali. Da. To je lik ne zna pit, on su dali to. On su pije ko dali. Skoro ćemo pomići. Šta je kodat će pomići, a? Da. Ne. Ne, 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 Ja tako kad pijem kao što ne već. Ne, ne, ne treba, ne treba. Evo ti drogi, ne. Znaš čija je, znaš čija je ovo boja? Čega? Čija je ovo boja? Čija? Komunista? Ne znam, ne vidim kako na njihove crne. Ne znam. Ne znam čija je. Irska. Vojska? Muslimanci. Muslimanci. To ti njihova. Dobra, Irska. Da, Irska. Njihova je zelena. Da, Irska. Ne, muslimanci, mislim. A jesi ti nosio ne zelene podcaste sutnje? Ja sam odrastao s pola, ja sam manjo, ja s pola, sam manjo. Mislim, ja iz Bosne, ja ti ga ne Pola, onda nisi naš. Onda nisi naš. Pola, pola. Pola, pola. Isto mislim. To jest, ja i tata iz Tomislav grada, mama i su poslušali. Ali svi smo iz Crkve. Ja imam se planu da se vrati. Da kažeš? Imam se planu da vrati, nema. Pa nemam pojma, gle. I ko će znaš šta danas su gle. Sad se ne mogu vratit nikako, sad radim. Sad moram tu radit, ko biš? Nema baš. Da što? Da što? Bosna i Hercegovina, Hrvatska. Imaš samo baku? Imam da, baku. Nažalost sad samo baku, djeda umro prije u 11. mjesecu, sad... Prošle godine sad. Ovo sad godine nije bovrat. Da, prošle godine u 12. mjesecu. Što je mjesec? Početkom 12. mjesecu. I sad ostala baka sama. Moj sad tata je tamo, kako da ona ne bude sama. Jer ona nikad u životu nije bila sama, to je njoj čudno skroz. Nikad nisam učin. I tam se osjeti potres, još više nego tu. Pa je kad ga ima, osjeti se više, ali da rijeđe ima nekog. Dobro, nema ga ni u Zagrebu. A ima ga u Sisku, a ima i Petrinji. Da, tamo malo, malo, pa sve ljudi. Da, neki dan je bilo Petrinji, opet se bilo. A kad doživiš tako veliki potres, ko što je bio u Zagrebu, onda su ti normalni manji potresi da traju mjesec dana i više. Pa i ovaj mali mjesec dana to traje. To ti je normalno, to sam slušao vane kak se zove što proučavaju, kak se zove? Geologi. Geologi? Ne. Kak se zove? A uglavnom oni što proučavaju potresi. Njih sam slušao i kažu da je normalno da podrhtavanje tla, da se tako od potresa još uvijek bude niz manje potresa. Malo tako ne bi. Bio je šest nekaj. Bio
svi govore da je sedmica, ali... Nije, šesti, nekaj god. Nemoguće se ravno, to je... Šesti, dva, tako nešto. Da, šesti, dva, nemoguće. Sedam, to je već srušio, ko zaljeva, ali nemoguće. A u Japanu ti bude sedam. Da, Japanu je drugčija nego nas, kod nas je baš ono... Ono Japanu se i kad se zgrade, zgrade i kuće, to sve što se gradi, to se zgradi, odmah sa zaštitom od potresa, jer oni znaju da je gradno često potresi, onda odmah grade sa tim zaštitom. Da, pa da. Pa istina, da. A mi ne nama znate, to su kuće. Ali gledaj, mi smo na trusnom području, mi bi trebali se pripremiti za to. Ovo je propust države. Pazim. Zagreb je na trusnom području, gore, gornji grad, sve to. E sad, pitanje je trusno ili nekaj drugo? To ti isto kod da ti ja kažem, ova tatna ti je druga, ta ona je ženesta. A isto kod da ne znam. To ti isto kod da ja stavim sad nešto na rub stola, tu stavim i očekujem da neće pasti, pa moram nešto pripremiti da ne padne. Ne mogu ja tu staviti manavicu i očekiva da neće pasiti. Znači, ako stavim tu, neće pasiti. Ako stavim tu, grupo je da očekujem da neće pasiti kuć. Neće ako treniraš. Stavim na rumbi i očekujem da imamo glupo. Ovo ti ne znači, neće pasiti. Neće, ali ja malo još pomakim. Ovo da ne ga prijavim. Ovo da. Već pet. Da. 5 minuta. A kaj da vam kažem, ne bi, ne znam. Žao mi da smo se okupili u malom broju. Ja sam računao da će i ona doći, ono, po 10 minuta zove, Bog te. I onda ovaj tu, pa daj se javi, će mi mobitel mi crkava dolazi. Tanja šizi, ono, hala, ha, ha, ha. Ne, ja sam otišao, dakle, nisam bila, ja sam otišao. Ne, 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 čega pozivim. Mi smo došli, preuzeli smo zvorano, kod dva, donijeli tortu, i to sve, i onda rekao, ajde, ajde. Bilo sve na mjestu, ne. Ali ja vam kažem iskreno da nismo uspjeli ovo dogovoriti, ne znam da vi, jer kužiš, jako je teško dogovarati s ljudima. Teško. Ja. Ovaj čovjek ako je bio dugo, znam došto. On je bio. Stvarno ono, odmah, to možeš, što trebate, to. Ja mogu to svako da ima 1, 2, 3, ovo ono, kužiš, i onda... Da. Napravila je Gordana intervju, sutra izlazi intervju, tek su trafili. Je bila se neki intervju, bio najava nekako. Da, nisam imala nešto. Znam da. Ali gospodična, da ste vidim pozdrav. Ovo je da si ti vidjela kako je ona započela intervju. Mi se nalazimo tu i tu, palca, tim i tim, la la la. I da nije mladi gospodin onako to dum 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 dum. Ode, a ja ono iza kamere stojim. Ne, neće brisati. Vidim iz početka, ne. Onda je mladi gospodin Goran. Onda je to malo onako lijepo. To gašnjava, ona počala to čikam da ovo pa onda reka je to. Goran je za plesan. Ja onda se ono opustio, ne bi išao. Da. A ne, ja nije kažem, ona je bio najgore kad ona nešto radi. Ja znam, meni na videima to radi. Dobro, došli na naš kanal. I ti vidiš da tu da nema zraka. Ona priča, dobro, došli na naš kanal. Kao da se ja sad počnem dizat ono. Ja kažem, daj kad pričaš, onda udahni zrak, nek promotrije. Da. Nek se rasporedi i onda reci do kraja. To je kao krema te ubije. Ja isto recimo bilo kremu da smo neki nalazi. Pa gledaj, nemaš kremu ako znaš šta radiš. Evo, pa da.
A ako ti ideš s onom ako ti ideš sa onom tematikom... Ajde, probaj ti taj. Ja ne. Čuj, kad ti ideš s onom tematikom, idem da ište. A to ja otrvim na ovom. Pao mi je. Joj, jeste namazani. Bašno. Kako ćeš to jedan drugi rođen? A nisi, kad smo na to... Ajde, dobro. Bude čuj, dragi... Jebi ti to malo... Lice nije, a baš te vidim tebe i Petrove, i ono, i ono. Sve da je nešto. Sve da je nešto mlade. Sve da je mlade, pogodno se poštovi. Pa sad... Koliko ti da ima 20? Mlade, da ima... 20, 30 ima. Čuj, ona uopće 40, ne znam. Sigurno sad. Ubiži ga pred mirovinom, ono. Ma je. Ne pa. Ubiži ga pred mirovinom. O, desi, deda, kaj imaš od imovine, ono, kuća, vila, auti, ono. Ovo ću dva pridružiti ovoj trojici, da. Kako ćeš im pridružiti? Ona mjesti. Gledaj kaj što sam napravio. A ja ću. Ovak sam napravio. Korona tajna. Kako korona je te u korona ne postoji. Korona. Korona je ti u glavi. A je? Koronča. Ne kaj se napravio sa stovom? Kaj ti imaš na glavi zeca? Da. Kaj si? Kaj si? Ti si ona, kak se zove... Vruća dečica. Ne, nisi ti vruća dečica, ti si ona, kak se to zove... Čekaj, po moderni... Nije više... Playboy dečica, nego to se sad... To se sad moderni kaže. Da, kulturnije. Kulturnije, no ne znam. Znam ja, dok sam bio u osminjaka... Porno zečica, playboy. Porno, je, da. Playboy zečica. Playboy, porno. Pornjak. Porno bi bilo previše prosto, pa su oni to malo uljepšali. Da, kaj će gledati? Da bude playboy. Ne, trebamo, crv, kaj će to porno. Da, kaj. Da, ovdje si to nekaj u... Kaj si doradio? Kaj si bodo naradila? Kaj si mi u kamu stavila? Čudnija ti. Tako. Tako, tako. Ja sam mislim imat ću malo bolji play muziku. No ja sam krenula, meni ja to budi za svakih 25 minuta. Ima li se sreće ako ide na vrijeme? Ako ne preskoči vožnju. A ja imaš. Koliko puta kod mene preskoči? Kad ti zaspavaju. Ne. Zbog onog mosta tamo, da onda bude gužva, a samo dvije treba. Joj, znaš kak je meni lijepo kad ne idem u udrugu? E, preporodija sam, ko da jeba? Si bio u toj udrugu? Bio, jes tamo posjetio. Da. Ovdje sam. Te sam se učlanio. Maj bolje ti. Joj, neko večer sam vidio jednu izbonu. Koji bučić čak? O. Ona s onim bodom, gore. Ne znam. Joj, jes ti. Vidim da su ti njegova novacura, puno sreće. Znaš, nisam pretplaćen na vaš kanal, ali te pratim, ja vam se rekao, hvala. A šta ti se tu gleda? Gledam, amen. Gledaj, gledaj. Gledaj, ga snimaš. Sad ću vam objaviti na YouTube. Čekao, s ovom cijelo vrme snimam. Da. Cijelo vrme. Vidi,
Bi ja i vatromet organizirao, nemam dozvore od stožara. Materijale za vezano za kome. Da. Kome? Ljudima. Meni. Ljudima. Kavica, šećer i mlijeko su posebno, pa mi sebi stavljamo. Ok, super. Čuj. A meni je reći da su upoznati s istinima. Malo ljudi za... Čuj, daj ti meni iz te materijale, ja i tako čak moram platiti video. Nisam ih ponio di da ti stvorim. Evo, kave. Nisam ih ponio di da ti stvorim. Evo, sažem. Čuj, onda ćeš mi poslat na meni. Imam ti ja, slušaj, ovako ukucaj na YouTube-u Bujica Velimog Brana. Dobro, kaj s njim? I njegove emisije, prijatelj, njegov kanal. Imaš emisije? Ponedjeljak 20 sati, srijeda 20 sati. Može. A sam može, ako piješ sam lijeko. Da, ne, skoro zavala se. Evo te. Dobra kama. Evo, lada, dvojno. Odaš mi šeć. Pa kaj nije donio? Je, ali potrošili smo sve. Meni je dosta jedan. Ne, ti nema šećera. Užiš. Ma dobro, ajde, pustite vi mene. Pa ne, ako hoćeš šećer. Ma ne, neće, pustite vi mene, ajde. Pa neki smeđi šećer. Sve bio. Vidiš da smeđi šećer pravi. Daj mi mlijeka. Tu ti je mlijeko. Pred nosom. Ko po običaju, ne vidim što prolazim. A dobro, to je okej. Okay. A ja sam čovjek. Samo ja sam čovjek. Evoš, evo možničice. Evo tebi dražim možničice. Što ti još šećera? Nek stoji. Znači, ako trebaš šećera, moraš tići po šećer. A, pustite vi meni, meni je sve okej. Okay. Ovako, pretplati se čovjeku na kanal, gleda njegovu emisiju, pa ovaj. Kome? Vladimir Bujica. Kome? Kome? Velimiru Bujanicu. Ajoj, taj... Taj ga štema, znaš kako. Taj ti je najbolje što se tiče. Taj štema, taj je bolje od mene. Njegova djeva... Joj, ko si to toliko namio takvu kaulu do vrha? Jedino. Ja pijem puno mlijeka. Majke, ti iza tome tebe dođe postres uvezi i tuji. Doću sve i stres za mene. Biće... Biće. Sad će mi biti svi neki tu. Svi? Kao onda, ne budemo šta. Meni je drago da ne pa tu na rođenu šta. Ima se sve, live se snima, ima se sve. Baš me zanima kako je ovaj... Nema, jedan da samo gleda. Jedan, ali vrijedan. Pa, dobro, ko zna ko je taj jedan? To je zekan. A sad ništa, sad pričamo u kameru za ništa. Pa dobro. Sad nema nikog samo... Dobro, doći će ljudi, ajde. Ma doći će, da. Ali to će se sve vidjeti. Dobro, uvijek možeš izrezati. Da. Možeš spremiti video. Video se sprema na YouTube, a ovo kažu, no. Video se sprema na Instagram, a ovo ćemo. Sada ti naš video. Čiji? Da. Isto se Bože, ali ono. Ne moram ti pokazati. Čekaj. Ja, ko to nosi tako blesavu kameru? Ti? Ja. Kaj je kupila neki stativ? Nije, ovak ti ja držim. Ja ti snimam. Dobra, da nisam imam ovu kanalu. Ljubavi moja, spasila si mi. E, sa tim ima jedan dom ovako veliki. Ne znam, mali je, nije mali. A, pa to je moj, to je moj. Nije, kažem, to je kupio tata joj. Kako sa tim? Kako sa tim? Onda, da si sam mobitel ovako, jedno snimam.
Može se smanjivati i pojačati. Ne, to ne možete. Ne znam. To sam vidio. Ne, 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 ne. A tam se spojiš jedino pa internet moj ne radi. Koji je šifra? Ne, odražena. Da, hoće se spojiti, ne kažem. Ma da, ne znam, nešto sve tu zvoni. Ne radi, ne radi, ne radi. No ja ti nemam, evo vidiš da piše da nema interneta. Da, da, ovo Aca nema interneta, ili? Ma nema ni moj. Nema ni tvoj interneta. Piraj. Nema, tako je, kako je to snimljeno u stupniku tako da... Da, evo, po mene nema copyright, ako ima copyright nije da nema. Nema. I onda je prestani gledati te vide bogati ludova. Ja sam umirala. Ja samo sebe smije, majke i... A ona, te kad ona se na svaku rečenicu smije. Mi se smijemo na svaku rečenicu, nikad nećemo. Zajedno, mi se smijemo. Sad će izaći novi video, sad će izaći... Sad je ovo ovaj izašao i još drugi dio odlazi od ovog. Kad sam ja tebe zvao, Jučer? Ja s tebom pričam, ti se smiješ. Koji ti, ko da si peperonku porovu? Ja, ne, normalno pričam. E, ali ništa smiješ me kućiš, ja normalno pričam. A ova priča, joha, e, ovo kad smo tu nalazi, kad smo i ovo tu zbogu. Badnjak. E, ovo je došao u polje, još jedan video s vlasima. da ti vidiš koji je to vatromet bio kod nje. U stupniku. A jesi ti vidjela naš doček? Pa vidjela koji je doček, tamo na terasi nekako. I kako mi raketa drito ide u drvene grede, rekao sad se samo treba zapaliti. A nisi snimali baš kako to ide gore? Ne, nisam. Ma treba smo znova ići. Ma mi smo se drugo zadržavali, bi ja kameru metnuo od toga. I mi smo još snimali kako ćemo prskalice to pre... Kaj ste vi imali? Prskalice ništa. I da i vatrome smo da imali ispred tamo. Vatrome dva, čekaj, stala, ko je, vatrome kada ide ovako. Ali čekaj, ko je, jeste imali kako vatrome? Ne, nikada sve sam imala. A kako, ste ne zimeljice? Da, ona je imala veće od mojih, ja sam imala malo ovako, ona je imala ovako. I ti ima boje? Ne od ovoj, nisu boje, ne, nije boje, ne, obično. Isto, joj, ali te su. Boja. Da ne, obične, obične. Mi smo kupili u pirotehnici. A to divi, pogotovo ja još od noći, kod nje je to baš bilo eksplozivno. Da, ali, no, no. I da mi se smio kupati one petarde. Ne, nisam na to. A ne, ne, ali inače bilo zabranjeno to, petarde. A radi životinje, da ima. Nije, a ne radi životinje, nego da ne bi bilo kužel potresa. Da bi potresa. Kao, no, neke se petarde smijale, puca neke nas. Ovo radi punice. Neko je čula sam da se jela da bude šafan. Ja za petarde nisam. Ja, jer to kad ti pukne u muci, ti ja. Prekriviš petardu, va, šibac nekada. Nije da petarda proletila pod noge i spala mi trenir. Novu trenir. Ja nisam. Ovak. Progorila zapravo, nije spala do kraja, ali progorila ona. Pa naravno. Ja nisam za petardu, ja. Nego ja ono... Ja sam za prskalice i tebe. Ja nisam za petardu, ja sam ono... Ja sam za vatromet, ali da to se baš lijepo izgledala. Ja baš zbog toga nisam pucao nikakve petarde da mi ne bi... Ne, znaš kaj ti sebi kupi, za tebe je to 100% isto kao za mene. Imaš u pirotehnici, prskalice, piše slaji, stup, slap, ne znam. Da, to su. Nebitno. I to ti je dobro, to čak, imaš fitilj u bojama ti je. I ka, znači, dole imaš drvenu, plastičnu... Željezno. Ovako nešto, tako. Ja, ali željezno, znači željezno. Užiš. I kak ti se, znači ovako, zamisliš da ti tu taj fitilj. I tu su ti te boje, i kad fitilj zapališ, i kak se spušta dole, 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 i kad dođe do plastike, samo se od sebe glasa. E, pa da, to je dobro. Meni ti je Rik rekao za ove, kad idu nešto u zrak te. Kaže, da možeš držati u ruci. A upustva su mi nebe. Morate zakopati 10 cm u zemlju ili uzeti kanicu za pjeskom ili sa zemljom i to morate zakopati ispod zemlje. Ispod zemlje zakopati? U 10 u zemlju. A, da, da, da to... Da. Ne boli, da.
dobro, to ti je pametno da nam drži, da nam drži. Da. To je bilo za ove rimske sječe što smo imali. Da. Ovdje neće ti mogu ti tada sva što reći, neko da nije puno toga spucao. Ima sveć godinu. A gdje si ti slavio? Gdje, novu godinu? Da. Doma. I može da radiš to ovo? Nemam, brate. Ljubina. A vi se ti bila? Pa mi smo trebali biti u vinogradu, ali to su nam otkazali i onda smo išli kod Ivane, u stan. Aha, ovo je na prijateljica, ne znam već škola. Kako ti, dragi, vidno često putuješ, kako, kako to financira? Pola, pola, uvijek. Šta putuješ? Ma ne putujem, ja mislim pogotovo sad ne mogu, on nije cijepljen, pa tako ne, ali prije smo. A jesi ti cijepila? Ja jesam. Daža sad dobila, ja sam dobila s ovom drugom dostupno imala dobila simptome. Zimica i golove kostiju, ne kostiju, šiča. Njuma je drmala, znaš kao. Mene je baš. Jednu noć i gotovo. Mene je isto tu jednu noć. Mislim sam na tebe tu, ja vas da nemam ništa, ali me je zimica i... Mi smo sjedili kod nje doma, dobro kod nje doma i bolovi mišića, i to sam ona popila... Meni ovako se tu ovako bilo pocrvenilo i poplavilo. Ali dobro, brzo se povuklo. Da, to je normalno. A za prvu dozu sam imala isto zimicu i... To ja nisam, ali ovu drugu sam imala. Ali sam ja za prvu dozu popila posle toga tabletu i dobro je bilo, ali imala sam zakašnjenu reakciju, imala sam kao na prsima kod da mi slon sjedi. Gušenje lagano, ali... Ja mislim, ja sam primio treću dozu i ništa. To bi sve uvežio u organizmu. Ali ja sam tu drugu primila, ali baš me tresla i odmah sam išao u krevet. I popala sam si, ne znam, lupacet, popala sam si ono kutu bolova za mišiće, to imam. Inače ja imam problema sa mišićima. Ja sam za ovom drugu nisam, pa nisam i onda sam... Nikakve tablete popila, baš sam htjela vidjeti kako ću reakciju imati, da ne bi bilo nešto kasnije zakašnjilo ili ne. I onda sam, nisam nikakve tablete, ni lupacet, ni lekadol, ni ništa bila, nek sam pustila na jedno tu stalno to prođe i taj noć cijela baš bila onak. Je, tako meni i drugi dan... Cijelu noć nisam mogla spavati. Ja sam išla spavati, odmah sam zaspala u stovu. I onda sam, drugi dan mi ništa nije bilo. Da nije ništa bilo. To je bilo petak na subotu. Ja sam subotu na nedjelju. U subotu sam se cijekala. Ja sam ti... od 2 do 6, znači ja sam 6 već bila gotova. A u 2 sam došla tamo. Na primjer broj. Bila sam 142. Pa da. Prije meni su bili bolki. Ja sam imao koronu i prebolu. Nisam se cijepio, ali sam imao simptome, imao sam padanje temperaturu, imao sam skinuo sa šumećima i nekom tabletom. I onda sam naknadno izgubio okus. Nisu bili testirani? Onda sam naknadno bio izgubio okus i miris. I onda kad sam to skužio, rekao idem zvat to je u Andriju Štampa. Andriju Štampa. Da, pa pitam je li onda testiran prije dok je skužio da je. Da, čim sam skužio, zvali smo, to jest, onda sam se naručio preko interneta da brže dođem na red nego što bi mi doktorica naručila. Onda sam se naručio preko interneta, što smo gore u Andriju Štampa. Što možeš znati kad izgubiš mjeriz, kako možeš znati? Pa možeš znati, na primjer, ako izgubiš kokos, recimo vremenu sa kokosom, na primjer, i ne osjetiš kokos, ne osjetiš uopće ništa kodak. Povlačiš, ali ništa ne osjetiš kokos. A okus znači da hranu ne možeš pojesti, znači tebi je sad ovo slatko, a ti ne možeš da to je slatko. Ja sam recimo imao taj okus, ali sam imao samo, ostali su mi samo ti jaki okusi, slatko, slano, kiselo i ljuto, ali samo oni jaki okusi što imaju, na primjer, sada pojedem ljuti paparan, to bi osjetio. Samo znači jaki okus. A oni normalni, intenzivni, oni normalni okusi, to nisam ništa osjetio. Znači samo ono što je ful jako, slatko, ful jako, kiselo i one baš jaki okus, to sam osjetio, a ovo ništa. Uopće recimo sada kavu popijem, evo kavu recimo ne bi osjetio. Prije. Kao da piješ vodu ili da? Da, kao da piješ. Da, nemaš.
trudnica. To su ti dio simptoma od COVID-a. A to ti je ono. A to su rekli da je COVID, da je to je COVID. Mislim da je što mu svojali. Ne. A gledaj, COVID ne postoji, to je sve kao gripa. Prinaš, ali gledaj, pitaj je Boga. Samo su to u COVID. Gledaj. Ne daj da se zavadaš ovim na televiziji, govore, oni su plaćeni da lažu. Ma znam to, ali gledaj. Nešto je jače od gripe. Da. Od čega ljudi imaju? Pa ja sam imao gripu, ja sam, da sam bio malo... Ljudi su umirali prije od gripe, pogotovo ja, stari, pa se nije dizala tolika panika. Želči, od gripe su umirali, od upale kuće. Nešto je, a mi ne možemo detektirati da li je to korona, ali nešto je. Zašto ljudi umiraju? Da, i cijepili pa su umirali. Neka je, neka da... Ja sam se cijepio, da sam bio klinac, ja sam se cijepio protiv gripe i ne znam kaj. Imao sam gripu bez cijepljenja. Neka je nešto. Da. Kuda? A nešto je, je li korona ili je nešto je. Ja mislim da to je umjetno napravljena bolest. Ne znam, neću, gledaj, neću. Živjet ću, neću, nije to moja, gledaš. Želim oko toga jer... Ne znam, gledaj, onako su mi se popali dovoljstvo. Uopće ne gledam televiziju više, ako gledam samo one neke o životinjama ili neki sportski program. Ma ja ti kažem, ja da meni sad, mama... Sad bruje ono me mate i nikom znaš da. Da, već, ono. Nije, on nikad se da nekaj zarijepa, onda idite. Znaš šta ti ja mislim da ti je to? On ti je se nadrogirao, negdje u polu rijeku, negdje u polu rijeku. Ne, njegu su navodno neke smjese u piće, njegovi prijatelji. Ja slavim ovom klubu tamo u Beogradu. Oni iz Splita. Ko bi izašao, koja budala bi izašla u 3 sata u noći, u 4, u 2 i trčala po Beogradu? Ko te radi? Ne mislim. Prijatelju, ali imaš ti. Trčaš po Beogradu. Pa možda su mu neke stavili i on je trčao. I da li ne je, nemam pojma kakve on ili nesto, kakve on nesto. Ja ne znam da čovjeka ne mreju naći. Halo. On je trčao, došao je do taksista, otvorio je vrata, nije ušao, nešto pričali, ne znam šta je kom ne rekao. On je zatvorio vrata taksista i otišao. On je znači došao do taksista, trčao je, došao je do njega, otvorio vrata, nešto pričali, on je zatvorio taksista i otišao. Na snimkama se vidi. Da, i kaj dan je bilo? Nemam pojma. Onda imaš snimku kako neko pliva u ovoj... U Savi. U Savi. Da, u Savi, Dunavu, to. Po noći. A, ne znam. Nije to naš, da znamo. Policija ne može daći policiju. A traže ga s onim toplinskim kamerama. Da. Ovo je toplinski. Ali ono, pa zamisli ti iz Hrvatske ideš na ovom godinu od svih mjesta na svijetu čekat u Beograd. Mislim. To su moji nokti. Da, to su moji nokti, danas svoje, ne, tvoji su. Ali nisu moji svi. Ovi su moji, ovo su moje kolegice. E, sad farmaceutske tvrtke cvjetaju. Nikad više neće imat kvalitu sami. Koji dobar opis, gleda ovo kada mi napisano. Hvala crkve na druženju, smijehu, margarinu i super noktima. Ja, da kaj je sa... Reci. Kaj je sa ovim... Neće se više organizirati dan invalida u Lisinsku. A, ono u Uriku. Da, rad Uriku. Bila je, mi smo imali proslav u Uriku, baš imali smo i nama su platili ručak u Uriku. A meni? Nikam, ja sam na poslu i došli su na ta pakete i sa ručkom, znači u paketu smo dobili, na pesmu, meso i rižu i dobili smo i kaj, kruh, pazi, salatu. Pa znaš da nam ravnate neće više biti? Da? Isto. Na EVD, pa ne znam to što. Mati će da bi svi u stečaju. Stečaju? Zašto nismo? Zato, pa ovo sve je fino. Ma neće ovdje. Ma neće, oni koji državno, firma oni koja je firma kakva je i ona nikad neće biti što reći. I ako ode za zaposlenje će se neko pobjeda. Oće, trpat će vas doma. Evo ga, osobna invalidnina povećava se na 1500 na 1700.
I dobro, a kaj tebe to znaš? Osad ću početi primati osobe. Možeš primati osobe sa invaliditetom. A šta to tebi znači kad nemaš invaliditeta? Aha, čekaj. Čak, od sad početi primiti osobe koje rade u primarnom mirovinu. Mirovina je to. Teta, ajde ne brbeći gluposti. Osoba je invalidnina povećava se na 1750 kuna, također ukinut će se prihodi duhovni cenzus i osnovni cenzus. Tako je cenzus. Zubačić, ona Lukačić. Cenzus. Trenutno oko 4000 osoba stavljena kao na osobe invalidnine. Cenzus, da, vi ćete imat cenzus. Samo dobro vijesti. Čuješ? A šta je s tobom, kad ti budiš išla u penziju, hoćeš imat neku otvrdinu? Ne znam. Ova ne. Moja ne, ova moja neće, ona radi na projektima. A kako neće imat, ne volim? Pa svi koji su u projektima, ona nema na otvrdinu. Mirovinu ili... To da, mirovinu da, otvrdinu ne. Pa može se negdje drugdje zaposliti, pa... A mi nju moramo zašibati firme. Pa da, ili barim da imam plaćen ili... Ovaj. Joj, koji igra to meni Pokemon? Pokemon? No da, to... Al to se... Jel to ono što se traže, Pokemon? Da, izbrisao pa sam stavila ponovno. Pa znaš da sam ja igra Pokemon? Ja bio u busu kod Petra još. I frajer sjedi i ja bio na prvom gledu. I Pokemon frajer na glavi i ja vidim i rekao, ne da ti pogledaj se mako, ne da ti, zašto? Pa na tebi je Pikachu. Ko je na meni? Rigaču, ono. Rigaču. Ko? Rigaču. Ko je ta? Struja, ne? Da, jadniča sedi tamo, kada se stao ko stup. Više ima jako voda, više nego ti. Ma ja sam voda. Ne, ti imaš tak nemaš jako. Pomišljenje. Ima isto tak ima nešto. Nema. Ko to? Rekla je da ima nešto. Uložen. Ona uložena, ali nije cipala. Pa to je zbog uložena. Čekaj, za koga se priča? Za Iva. Ona ima. Kao da ima se, ona ne, ovo su to ti skraćene. Njako je skraćene. Znaš šta ima na ne? Ima na ima. Skraćena noga, znači to ti kukli. Da, kukovina. Kuk mu je skraći od... Da. Ti si dosta i visok. Da. Kuk ti, Puna na pasa smjera. Metar, metar, metar. Malo više, 80, ja sam rekao sad 10. Ja sam rekao sad 10, gotovo sam skroz. Možeš se ostaviti, a nećeš. Kod deda, nekako. Kod deda, baš ti hvala. Ajde, deda, sedi. Sad će uskoro torta, deda, sedi. Čekaj da se malo protegne. Ma neću vam se staviti. Da se protegneš. A da si malo udebljaš, gleda si brša. A daj ga i želim. Ne imam tebe, ne imam tebe. A to mi kaže. Jeba te ja, kao ovo, vidi ovo. Ja imam šta pokazati, šta ti imaš pokazati? Sirotinu. Nemaš ni guzice. Ni čuj, sirotinu ima pokazati. Da. Nek te kaljamo i zelenjamo ovom paru. Da, da, paru, nema te ja kako. Kao da te gledam, da vidiš? Kao, da? Ovo, sve reći mi. Ako vam misli spržit, moja vrlo je vrlo. Reći, ja njima dava da mi spržaj malo. Da ti napravim, prišku. Ali ti, dok on napravi, ja vam biješ. Da ne umim. Ti meni nadnije da opet opet mi na prvom stup. Ljubim. Opet ma ide prvo, ne drugo, ali treće. Koliko ima suplja? Četiri. Ima koliko hoćeš. Moj jedan prijatelj upao u vatru. Upao u vatru. Živ upao u vatru. Predstavljako vatru.
kod nas je običaj kad je onaj Sveti Ivan, kad je Sveti Ivan, uzmemo slame, trpu slame i zapalimo. I samo da je što više vrata, onda se to preskače, to je običaj davnina. Da. I on te tako preskakao i zapio za kamer i kako je zapio, upao u vatru. Ajo. Upao živu vatru, skoro izgorio. I poslao mu isto izgorio? No, sve izgorio. Došao sutra dan u Zavoljno. Došao sutra dan, kod mene u Zavoljno. Tako je dobro da nije skroz izgorio. To radi ili? Pa ne, internet je baš ono... Baš ono, nekako je tako... Evo, već je da. Nisam im pustio prvi video, već je ono. Da. Gordana, ovdje neka vidite. Sada gledaj ovo. Na našem videu. Kad neko gleda na naš video... Imaš ti da bijela vraća i se sada? Nemam, ja sam isto sada. A sam? Jedinica. Dragi naši, mi smo danas završili sa proslavom rođendana. I to je evo, video će vam ići kad u nedjelju, utorak. Eto, šta da drugo kažemo, zahvaljujemo se svima koji su nas na live-u pratili. Zahvaljujemo se i osobi. Svima koji nas prate preko YouTube-a. Tako je, zahvaljujemo se ljudima i osoblju Oaza Place i Joyful Kitchen restorana. Tako, stvarno su nam bili pravi domaćini, stvarno nam je bilo super, kaj želimo im puno sreće, a kažem, mi ćemo s njima i dalje nastaviti surađivati, pošto su oni eko restoran, a mi smo eko par, zaljubljeni par, ako hoćete malo točnije. Probat ćemo raditi s njima nekakve suradnje, pa da mi guramo njih, oni guraju nas i šta drugo. Malo po malo, pa možda koji put nešto iz Podravsko bude. Da, možda će biti, tako da, eto. A mi se vidimo u idućem videu. U idućem videu, da. Pozdrav. Pozdrav. Ćao.